Dugo vremena vi govorite o registrovanim poljoprivrednim gazdinstvima. Ja sad razmišljam, iniciram ovo što vi kažete. Na sajmu peglane kobasice ne mogu da se pojave proizvođači koji nemaju legalno gazdinstvo. Tako bi trebalo da bude. Vi ste sami rekli. Pa oni imaju neko gazdinstvo, međutim nije problem u tome. Kad imate registrovano poljoprivredno gazdinstvo, ne znači da proizvodite legitimne proizvode. A to je već drugi deo. Znači, mi se trudimo da sajam maksimalno pokrijemo što se tiče zdravstvene i bezbednosne ispravnosti tih proizvoda koji se nalaze na sajmu. Znači, mi uzimamo uzorke, šaljemo ih u Veterinarski institut u Niš, rade se sve neophodne pretrage koje su potrebne da bi jedna kobasica sa takvim karakteristikama mogla da se stavi u promet. Sve kobasice koje se pojavljuju na sajmu dobiju svoj barkod, obeležavamo, pokušavamo da sprečimo da oni unose neke druge količine kobasica, jer je sponsor te manifestacije gradska uprava. I mi moramo da vodimo računa da sve što se desi mora da bude iskontrolisano i ne smemo da imamo nikakav propust. Mi organizujemo sastanke sa veterinarskom inspekcijom, oni održe predavanja proizvođačima peglane kobasice, šta i kako treba da se radi i za sada to poštujemo i to dobro funkcioniše. Ali za nadalje, želim da navedem jedan primer koji mi govori da će se to desiti u proizvodnji peglane kobasice. Pre 5 godina mi smo imali jedno ili nijedno registrovano gazdinstvo koje je priređivalo mleko na svom gazdinstvu. Svi su mislili da je to teško, da nikada država neće dozvoliti, da su veliki problemi sa veterinarskom inspekcijom. Danas je registrovanje prerade mleka na gazdinstvu veoma prosto i lako ako zadovoljite samo nekoliko uslova. Znači, to je boiler sa toplom vodom, to je kanalizacija, to su pločice u prostoriji, prohrom ili drvena čista oprema, da se vodi higijena u toj prostoriji i inspektori i država dozvole da vi prerađujete mleko. Ja se nadam da će tako, da ćemo mi po ugledu na druge zemlje, mi imamo veoma stroge propise što se tiče prerade mesa, da li to rade lobi ili ko to radi, stvarno ne znam, ali sam se lično uverio prilikom poseta nekim od zemalja u Evropskoj uniji, obilaskom poljoprivrednih gazdinstava, ja sam mogao da vidim da se mlečni proizvodi proizvode u podrumima koji su puni paučine, puni buđi i tako dalje, jer to daje ukuse i mirise i aromu tim proizvodima. Slično se dešava i sa preradom mesa na tim individualnim gazdinstvima. Oni imaju veoma male prostorije u kojima i kolju, i živinu, i druga grla, i od kojih prave neke proizvode, neke kobasice i tako dalje, i to vreme će veoma brzo doći i kod nas, i to najavljuje i naš ministar, on je ovako prilično sposoban i ono što kaže, on to ispuni i mislim da će veoma brzo veliki broj proizvoda koji sad čami, ne samo na našoj teritoriji, nego i drugi gradovi imaju specifične proizvode, će naći mesto na tržištu, zahvaljujući tome što će odgovornost preći na proizvođača, jer će on morati da se registruje kao posebno lice. Znači, ne trebaju da se plaća oni tu poreze, jer zna se, u sistem PDV ulaziš kada pređeš 8 miliona, ja bih svima želao da pređu promet 8 miliona na nivou godine, pa oni će onda sa zadovoljstvom da plaćaju taj porez, ali moramo sve da uvedemo u legalne tokove zbog bezbednosti i zbog budućnosti te peglane kobasice.